I dobrodošli u drugu epizodu Happy Wheels, pa ajdemo da započnemo. Da uradimo ovo sranje. Da probamo da pređemo. Šta je ovo? Harpun Run. Ajdemo da probamo. Oh shit, ne. Izgleda sam mrtav. Šta? Escape the bird. Šta je ovo? Ptica. Što se mi prikazi? Ujebiti. Mogu je to. Nikad više neću da ubijem pticu. Nikad. Eto zašto, deco, nikad ne ubivajte ptice. Greh. Oh my god. Shit, super. Ujebem ti. Gol. Jej, pobeda. Super. Kviz. What's be, ne znam pojma. Hajde malo u sredini. Opa, prešao sam. Nisam prešao. Glitch. To je glitch. Jer bi rekao da je ništa. Ajdemo. What? Rekao si mi da ćemo da idemo na pravi odmor. E pa ovo je pravi odmor. Hoćeš da umremo? Sad sam ti rekao da ne idemo na Havaje. Eto zašto. Vidi. Jer vidiš. Aha, sad razumem. Hajde bre. Evo ga. Save your brother. Ne, moj brat. Mislim, nisam ja kriv što se su obuku isto kao ja. Become. Šta je ovo? What the fuck, man? Ovo nije normalno. Da li me hoće neka zombie invazija? Ajde, to me možda hoće. Hvala. Opa, hop. Šta bi, a? Mrziš kad te puca. Oj. O, moje noge. Ajdemo. Šta je ovo? Pucaj. Je, pobjeda. Dobre. Don't move, yeah. Moja glava. What the? Raid. What the? I to je to. Ćao.